Je to davno, još u vreme rata, situacija u zemlji tada nije bila laka. Na to je bombama gađao sa neba, u podrumu zgrade sakriveni od svega. Sa porodicom svojom ležao je tamo, o svojoj budućnosti razmišljao je rano. Njegov idol bio je Pete Sampras, legenda tenisa kao što je Novak danas. Ali put ka vrhu nije bio lak, uz Jelenu Genčić rastao je as, kroz život će ga voditi čelična volja, trenirat će satima do poslednjega toma. Mnogima će postati prava noćna mora, jer morat će da pobede novog šampiona. Padali su redom Roger Nadal, Tsonga, do znanja im je stavio ko je novi vođa. Nikad ne odustaj, bori se i izdrži, kao Novak budi se, protivnike sprži. Guraj samo jako, zubi im pokaži, nikad ne odustaj, na terenu to se traži. Nikad ne odustaj, bori se i izdrži, kao Novak budi se, protivnike sprži. Guraj samo jako, zubi im pokaži, nikad ne odustaj, na terenu to se traži. Andy Murray, protivnik je žilav, iako se nekada vuče ko da je kilav. Velika finala, igrali su oni, a vreme je pokazalo ko je igrač bolji. Protiv Rodgera return mu je važan, FedEx je na servisu uvek mnogo snažan. Sa Rafom se vodi, uvek bitka ljuta, pobednik se ne zna do poslednjeg trenutka. Srpski inat, jači od svega, nikad on ne želi tako lako da se preda. Orden Svetog Save zaslužuje on, jer Srbiju je uzdigo na najviši tron. Vrhunac karijere na Wimbledonu pravi, šampionski trofej je sanjao još ko mali. Ali sve je moguće uz veliku želju, postao je pravi gazda na terenu. Nije bitna podloga jer svaka mu odgovara, beton voli, tu se protivnike slomi. Forehand levo, backhand desno, slice kad je teško. Drop shot uvek krije vešto, velikog je srca i osmeha širokog. Kad ga vidiš prosto zrači dobrotom, njegov prioritet porodica, sin i žena. U krv mu je ušlo osvajanje trofeja. Nikad ne odustaj, bori se i izdrži, kao Novak budi se, protivnike sprži. Guraj samo jako, zubi im pokaži, nikad ne odustaj, na terenu to se traži. Nikad ne odustaj,